Puno gledalište je sa velikim uživanjem pratilo vrhunsko izvođenje tradicionalnih srpskih, ali i drugih balkanskih, seoskih i gradskih pesama, koje su Bojana Nikolić i trojica visokoobrazovanih i iskusnih muzičara dočarali svojim glasovima i različitim instrumentima. Aranžmani koje je grupa Dar odabrala očuvali su osnovnu melodiju i istovremeno je približili publici i duhu vremena. Prelepi su utisci, ovo je jedan koncert za pamćenje. Kako se vama dopalo? Prelepo, prelepo. Baš za dušu, izuzetno. Pa super, Bojana je jedna mlada etno muzičarka, vidim je svetlu budućnost, bilo je lepo i tako. Ovo baš treba sad, za našu generaciju ovo baš treba ovako nešto. Pa ćete mi kažete kakve su vam utisci? Fenomenalni, odlično. Da. Jeste slušali ovo i ranije? Pa slušao sam, kako da nisam. Imao sam prilike. Predivno je bilo, predivno. Divno je sve bilo. Čekali smo je od kad je bila na Jeki pa do sad da je vidimo ovde u našoj sredini. Oduševljenje dobrim koncertom uvek je obostrano i izvođači su zadovoljni kad vide brojnu publiku koja očigledno uživa. Meni je zaista bilo divno. Pozdrav svojoj publici, svima onima koji su bili, znam da je 18 i da mnogi slave, odnosno pripremaju Svetog Nikolu, te onima kojima srca slava želim prvo da čestitam Svetog Nikolu. Nama je bilo divno, zaista. To je ja i grupa Dar, to su tri momka, duvački tradicionalni instrument svira Nenad Nikolić, u Darvike svira Goran Milošević i gitaru Marko Aleksić, dakle nas četvoro, dakle repertoar je srpski i balkanski tradicionalni melodij u tim nekim novim aranžmanima, to nam je ideja i divno mi daj. Imate li utisak da publika zna pesme, da ih na neki način prepozna ili prosto to nije važno, bitnije, ona druga vrsta doživljaja? Pa neke pesme zna, neke ne zna, tako sam i ja namerno napravila koncert programa. Ono što inače moja želja da se što više pesama koje su predivne, srpske, koje inače nisu toliko poznate, da se i one izvode kako bi se narod sa njima upoznao, zato što mi imamo zaista jednu jako, jako bogatu tradiciju koja nije iskorišćena još uvek, odnosno to ima puno materijala da se crpi. A ja inače studiram etno muzikologiju i bavim se upravo tim, izučavam to i tražim, idem i uopšte i po selima i po nekim oblastima gde niko nije bio i onda od ljudi iz tih oblasti učim nove pesme, a na ovaj način želim onako da ih približimo publici. Članovi grupe Dar posvećeno se bave tradicionalnom muzikom, a Bojana Nikolić i Nenad Nikolić, koji svira duvačke instrumente, drže prezentacije i edukacije o tradicionalnom srpskom pevanju i sviranju. Autentičan materijal koji prikazuju, Bojana Nikolić je prikupila tokom etnomuzikoloških istraživanja.